Ognjen Dimitrov, mladi i talentovani muzičar poreklom iz Dimitrovgrada, koji živi u Beogradu, naš je gost. Ognjen završava nižu muzičku školu Mokranjac, odsek klavir, u klasi profesorke Katarine Šandorove. Poslednje školsko takmičenje pijanista u školi Mokranjac donelo ti je prvo mesto. Ognjene, kakva je bila konkurencija i koje si kompozicije svirao na ovom takmičenju? Pa, konkurencija je bila jaka, pošto Mokranjac je jedna od jačih škola u Beogradu i ima jače učenike. Pa i konkurencija je bila solidna. A kompozicije koje sam svirao, svirao sam dvoglasnu invenciju od Baha, svirao sam Haydnovu sonatu, etidu od Arenjskog i komad uspomene sa Crne planine od Nagi Alberta. I sve ti je to donelo ipak prvo mesto? Da, prvo mesto. Koliko poena? 94 poena. I ja sam zadovoljan. I u prethodnom periodu osvajao si brojne nagrade i diplome. Koje su ti možda nagrade bile najdraže? Pa najdraže mi je takmičenje iz 2010. u Bačkoj Topoli. Tada je bilo nas nekoliko iz Mokranjca i baš smo se super proveli. I sad 2014. u Smederevu takmičenje. Tu sam isto osvojio prvo mesto. Da li ti prija kada na diplomi piše mladi virtuos? Pa da, lepo je. Kad piše... Tvoja profesorka Katarina Šandorova ima baš lepe, da kažem, pozitivne kritike o tebi. Stvarno si postao virtuos, budući virtuos? Pa da, uvek, da, i uvek mi kaže kao da trebam više da vežbam. Ali uvek ispadne na kraju super, bez obzira šta sam do tada uradio. E sad nam kaži, odakle ljubav prema muzici? Pre svega, kad sam bio mali, hteo sam da budem kao moja sestra, da se bavim muzikom, pošto ona svira violinu, a i tata je doprineo, on je harmonikaš, svira i zarađuje za celu porodicu. I uvek me je privlačila muzika. Voleo sam da slušam i uživao sam. Koja je vrsta muzike? Pa najviše instrumentali. I džez sam volao da slušam. Mislim i sad ga slušam. I sad ove popularnije, nove, američke i tako. Koje su ti kompozicije najdraže? Pa najdraže su mi... Pa ne znam, sve volim. Jer možda izvojiš neko? Ne mogu, ne znam, stvarno. U svim uživam i... Volim da slušam. Znači, prava muzička porodica Dimitrov. Da. Osim muzike, kakva su tvoje još interesovanja? Prvo, kad završim osnovnu školu, upisat ću neku gimnaziju, a sa muzikom nastavljam i idem u srednju. I mislim, razmišljam da za 2-3 godine počnem da idem na džez, jer džez se voli u svetu i mislim da doprinosi više nego klasika. Odakle ljubav prema džez muzici? Pa kao mali sam slušao džez i voleo sam da gledam te stare filmove i muziku sam voleo, džez. Znači osim klasike i džez, lepo je to čuti od mladog muzičara. Da. Odličan si đak 7. razreda osnovne škole, voliš mnogo i druge predmete, posebno geografiju. Da li si već učestvovao u nekim takmičenjima? Sad sam bio pre nedelju dana na opštinskom takmičenju geografije. Osvojio sam prvo mesto, 92 boda i sad idem na gradsko. I očekujem veoma dobro urađeno takmičenje. Doznao sam da voliš i fiziku. Zbog čega? Da, bio sam na takmičenju prošle godine i ove. Ove godine sam osvojio treće mesto na gradu. Takmičenje je bilo
u velikom mokrom lugu. Osvojio sam 49 poena, nisko, ali opet za treće mesto. I sledeće godine planiram da idem opet. A voliš i fudbal? Da, fudbal kao hobi, uvek imam vremena za fudbal, volim da gledam, a i treniram u fudbalskom klubu Gardoš. Volim da gledam, isto najomiljeniji klub mi je Chelsea iz Londona i uživam da gledam fudbal stvarno. A za koga navijaš ovde u Srbiji? Pa ne pratim toliko srpski fudbal, ali više volim Zvezdu nego Partizan. Na kojoj poziciji igraš? Pa igram napadača. Znači golgetera? Da. Da još jednom ponovimo, šta planiraš posle niže muzičke i osnovne škole? Posle niže muzičke, znači idem u srednju i za 2-3 godine džez. A posle osnovne idem u gimnaziju, a za dalje ćemo videti. Šta bi možda poručio ovako tvojim, da kažem, tvojoj generaciji? Ovako, muzika je stvarno jedan božanstven posao i božanski dar, ako se slažeš. Da. Pa poručio bi im da, pa ne znam, da slušaju što više lopušta i da probaju da se bave, ako im ide, ide, ako ne, nema veze, nešto drugo. Ali ipak da slušaju kvalitetnu muziku. Da, kvalitetnu. Da. Kakvu muziku, kada ne sviraš, slušaš kući? Pa slušam, slušam džez i slušam, slušam ponekad srpske pesme, tako, narodnjake. E sad, stigli smo i do narodnjaka. Tvoj otac takođe svira između ostalog i narodnjake, harmoniku. Sviraš i harmoniku? Pa da, u slobodno vreme nekad uzmem, sviram malo, skidam neke stvari i tata me tera, ne tera, nego gura me napred da što više zavolim narodnjake i harmoniku. I si naučio neka kola iz ovog našeg šopskog kraja? Pa, jesam, da. Koje kola sviraš? Pa, sviram Dudino kolo, onda Vlaška sviram i tako. Ognjene, hvala ti na ovom razgovoru i želim da se svi planovi i snovi u životu ostvare. Hvala.